sa Pravnog fakulteta u Kragujevcu. Svake godine oni na poklone, da kažem, u televiziji Kragujevac jednu emisiju, upravo u glavnoj ulozi si, da kažemo, retoričari, ali o svemu ovome pričat ćemo sa našim i vašim gostima. Tu je profesor Srđan Vladetić sa Pravnog fakulteta i student Bogdan Živanović. Dobar dan. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Evo, profesore, daću vam reč. Bili smo se prošle godine, međutim, tada je bilo sve online, da kažemo. Međutim, ovog puta su retoričari mogli da, da kažem, u amfiteatru da predstave svoje retoričke mogućnosti, tako? Jeste, jeste. Pa taj javni čas je tradicionalni, ali prošle godine nismo imali mogućnosti zbog koronavirusa i onda smo se snimali tako, neko je slao sa Zlatibora, neko sa Kopaonika, pa se to vežbalo. Pa bilo onako prilično, nismo očekivali da bude, da kažemo, toliko problema, pre svega tehničkih, a sad smo imali sreće. To je bilo u stvari novogodišnji javni čas retorike i to je onako malo više bilo o koronavirusu, bilo nekih šaljivih detalja, da kažemo. A ove godine smo, hvala Bogu, imali priliku da to radimo uživo i to je mnogo je lakše, naravno. Pre svega je lakše zato što dođe publika. Pa je publika veliki podstrek učesnicima, podstrek i nama koji organizujemo. I mogu vam reći da smo imali dobar odziv, Bogdane, jedno 200-njak ljudi, s obzirom da je da je koronavirus i da se mora praviti razmak i tako dalje i tako dalje. Ali studenti su željni zabave. Pa, izgleda da su željni, da. Mislim, to se tradicionalno održava, ne samo to, nego i takmičenje u besedništvu, mogu reći nešto kasnije i o tome. I onda smo se okupili. Ja predajem retoriku i na četvrtoj godini, a predajem i na masteru modul primjenjena retorika javni nastup. I onda smo se odlučili da uzmemo dva, odnosno, bolje rečeno, četiri sa četvrte godine i četiri sa mastera. I među tim studentima je bilo, da kažemo, dva muzičara, jedan sa gitarom, Jovan Živanović, i imali smo ove godine specijalnog, da kažemo, domaćina, pošto je on student master studija, Milana Mrdovića. Imali smo dva konferencije, Snežanu Tasić i našeg, kako ja volim njega da zovem, lucidnog konferencije Bogdana Živanovića. Inače, ja moram, znam kakav je Bogdan, skroman je, moram da kažem da je Bogdan proglašen za najboljeg studenta Pravnog fakulteta prošle godine i u to ime je dobio i nagradu i meni je veliko zadovoljstvo da imam i dobre studente na tom modulu. I osmislili smo temu o ljubavi i identitetu, da se taj javni čas koji se tradicionalno održava u decembru, da se nazove o ljubavi i identitetu prosto zato što živimo u ovako neko vrlo čudno vreme ove zadnje 2-3 godine i mislili smo nam baš to treba. Da, što bi rekli, da volimo jedni druge i da budemo nekako posebni, da čuvamo taj identitet. Njima se to svidelo. Imali smo četiri govornika, svaki dva su držala govore o ljubavi, a dva su bila posvećena hrabrosti, herojstvu, identitetu, a između su, ovako između govornika, su ulazili gospoda sa muzikom, sa gitarom, jednom, dva put i posle na kraju smo zasolili guslama. Naravno, naši gledalci će moći to sve pogledati u četvrtak u 18 sati, tako da je ovo prava najava onoga što sve mogu da vide zapravo šta se dešavalo na javnom času retorike. Evo da damo reč i Bogdanu. Bogdane, evo, čuli smo komplimente od profesora. Hvala puno profesora na lepim rečima. Trudit ću se i dalje. Mora da te reklamira nekako, si skroman. Možda ne svakidašnja tema, možda za buduće pravnike, da kažemo, o ljubavi, identitetu. Pa ljubav je ono što nas sve pokreće u životu, a identitet, pa svakako moramo znati ko smo, ko su naši preci, ko su naši heroji pre svega, jer mi smo kroz identitet predstavili heroje. Imali smo vrlo
jak govor na tom javnom času retorike od koleginice Aleksandre Sekulić, koja je baš imala govor na temu heroji. I da li mi prepoznajemo te heroje, da li naše oči mogu njih da vide i da ih shvate. Zatim o identitetu je bio izuzetno kvalitetan govor kolege Nikole Nikolića. No, nestomen, da. Da, ime je predznak, koji je savršeno objasnio suštinu. A sada da se vratimo na ljubav. Prvi govor je bio ljubav na kredit. I to je koleginica Jelena Grujičić fantastično objasnila kako razmišljaju devojke danas, šta one očekuju, i neću sve otkriti, gledaoci će saznati ako budu gledali prilog. I takođe govor koleginice Ksenije Mrđenović na temu predrasude. Koliko predrasude igraju jaku ulogu u našim životima, da li i koliko se naše odluke baziraju upravo na predrasudama koje usvojimo tokom odrastanja, uticaj sredine, od nečega što čujemo od drugih ljudi. Tako da stvarno je bilo interesantno i svakako moram pohvaliti fantastičnog gitaristu Jovana Živanovića. Ja sam ga najavio kao virtuoza na gitari. Koji stvarno, dečko stvarno ima moćan glas i to stvarno vredi poslušati. Stvarno ne znam kako on nije poznati i široj publici. Da, svirao je More Than Words, prvu pesmu od Extreme, Extreme da. Čuli, a drugu od Indeksa kad bi bio netko, ali na neki njegov način. I onda smo svi, taj dan kad nam je on svirao, imali smo stalno probe, onda smo svi upalili YouTube da vidimo kako to izgleda u originalu. Pa smo došli sutrana na probu i rekli, pa čoveče, ovo je bolje ovako nego u originalu. Zaista imaće ovaj publika da, šta prilike da vidi, to da vidi, zaista. Bogdane, ono što mene interesuje... Nisam rekao da. Još za identitet Mila Mrdovića Guslama, koji je pripovedao, to je Guslo o Radomiru Putniku na jedan vrlo onako interesantan način da ostavi poruku i to je stvarno... Čovek je šampion. U Guslanju. Da, on je izvini što ti upadam, te dopunim. On je šestostruki pobednik Crne Gore, Republike Srpske i Srbije. Ja kad sam ga odjavljivo, rekao sam mu da kad je pobedio u te tri države, izgleda pobedio na svijetu. I zaista je tako i svirao je, odnosno Guslo je o Radomiru Putniku, našem sugrađaninu, našem velikom sugrađenju koji je stao na branik otadžbine i čuo taj naš identitet i onda nam se to nekako uklopilo u ceo taj program. Da, a ono što me interesuje, kako se pripremate vi studenti za ovaj javni čas, temu dobijete, tako? Onda sve stvar vašeg, da kažemo, izbora. Pa da, mi smo se uživo pripremali. Temu smo, mislim, tema, kao glavna tema javnog času ljubav i identitetu, to smo se dogovorili i onda u skladu sa tim smo radili i govore. Naravno, to studenti vrlo lako smisle, vrlo su inspirativne teme. Nije lako pričati o tome, ali je jako inspirativno. Ja sam imao jednu specifičnu ulogu, bio sam konferencije, to jest vodio sam program na jedan malo drugačiji način. Probali smo nešto novo, da se publika pre samog govora uvede u govor, da se zainteresuje za sam govor i da tokom celog govora govornik drži pažnju. Tako da sam ja morao da kažem nešto iz govora, da im otkrijem, čisto da ih malo zagolicam, i onda oni da jedva čekaju govor da čuju. Tako da stvarno reakcija publike je bila izvanredna, dobili smo puno pohvala na kraju javnog časa. Da, i tu nema čitanja, tako kako to, koliko traje govor? Nema bubice, nema čitanja. Sve mora iz glave, da kažem. Mora iz glave, evo, to ide, ajde malo da dopunim njega, to ide tako što oni upišu, kad upišu četvrtu godinu, kad upišu master i krenu predavanje, to su najbolje reći da je to rezultat rada na četvrtoj godini i rezultat rada na master studijama, gde oni već imaju nekoliko govora i onda se tu iskristališa nekoliko govora i kad se nekoliko govora objedini oko neke teme, onda kažemo, možda bi ovo mogla bude tema. I ove godine su imali sreće da se govori nekako prilepe uz dve lepe teme, a to je ljubav i identitet.
I onda smo mi samo te rezultate sa časova malo više uvežbavali na tim probama i doveli to do neke pogotovo perfekcije. Zaista nismo imali čak ni iskakanje u tom nekom tehničkom delu, najavama, ulascima, tu mora da se vodi računa kad će kod uleti, kad što treba da kažem. Da, ono je, pa predviđeno je, ja im kažem da je to nekako od 3 do 5 minuta najviše. Tu je negde kad je 4 minuta optimalno je, zato što posle izvesnog vremena, koliko god da ti je govor dobar i koliko god da si ti ubedljiv, ipak slušalac već se i zna koliko može reći da čuje u minutu i koliko minuta može pomno da prati. Mora se biti mnogo, mnogo, mnogo vešt i govor mora biti mnogo dobro sadržinski upakovan da bi to trajalo više od 5-6 minuta, ali to se retko dešava. Onda se uvek kreće u tom optimumu. Koliko je besedništvo značajno i za buduće, da kažemo, pravnike i koliko je ono zastupljeno uopšte kod nas? I u svetu, recimo. Ja sad mogu da kažem, zastupljeno je, ima i u regionu isto se bave time. Postoje neke ideje da se, pre svega u regionu, da se okupimo i da držimo, da kažemo, takmičenja. A što se tiče, znači, mi ga negujemo već dugo, dugo godina. Ja sam uveo master, sad bi trebalo da žive i doktorske studije, jer mislim da govorim sad naročito o pravnicima, a pogotovo imajući u vidu ovu situaciju sa koronavirusom, gde studenti dolaze ne samo kod nas, nego i na druge fakultete, gde rešavaju zadatke pismeno, gde ti nemaš živu reč sa nastavnikom. Živu reč sa nastavnikom kad tebi sedne u učionicu 50, 100, možda u amfiteatar 200 ljudi, to je javni nastup. Čisti javni nastup. I onda studenti treba u stvari od mali nogu, što bi rekli, znači od prve godine pa do četvrte godine da neguju tu reč. Jer ta reč, bez obzira kako si ti nešto napisao, možda čak nekada bude mnogo značajnije kako si ti to predstavio. A to naročito važi za pravnika i mi se tu zaista trudimo. E sad, šta sam još htio da vam kažem, to smo pričali mimo ove emisije, rekao sam da ću da vas podsjetim. Mi smo tradicionalno organizovali i takmičenje u besedništvu. Međutim, to takmičenje u besedništvu podrazumeva jedno dva meseca pripreme. Sad, šta je problem? Problem je što se ono udržavalo negde početkom zime, a početkom zime krene koronavirus i počnu brojke da rastu. I mi svake godine, krajem decembra, smo vezanih ruku, ne znamo će li brojke rasti. I hteli smo da organizujemo i počnu brojke da rastu. Šta ćemo? Rekao, ajde organizujemo javni čas retorike, bar da nešto uradimo. Tako da nam se ta koronavirus stvarno sprečila, jer mnogo ljudi dođe u amfiteatar, dođe po 600 ljudi i tu ne možeš da držiš više ni mere, ni maske, ni prostor, neko rastojanje, to je nemoguće. Onda bi to ispalo oko na fudbalsku utakmicu. Da, ali ono što me interesuje, pitanje za Bogdana, ima li tu treme neke kada se okupi veliki broj kolega? Naravno, to je pre svega jedan veliki izazov za nas i bili smo jako uzbuđeni. E sad, ono što ja hoću da kažem iz ugla studenta za retoriku. Ovaj master modul primenjena retorika javni nastup je jedini praktični master modul na našem fakultetu i stvarno za kratko vreme koliko traje master, pošto master studije počinju malo kasnije nego godina za osnovne. Toliko smo stvari naučili i mi od ovih sa četvrte godine i oni od nas, tako smo se dopunjavali tokom tih priprema, tako da sam ja izuzetno zadovoljan da sam naučio prvo značaj žive reči. Kao pravniku to mi je mnogo bitno, da znam kako ću u sudu da se obratim. Možda se neko od nas bude bavio i politikom, pa mu to bude naravno plus. I za televizijski da, nastup i za veliki nastup, plus da. Tako da iz ugla studenta ja sam vrlo bio uzbuđen što će se nešto tako održati. Prvi put sam učestvovao na javnom času retorike i naravno profesor mi je dao najtežu ulogu da svojom najavom zainteresujem publiku za govore, da im kažem nešto, ali da im ne kažem sve, ali na jedan vrlo interesantan način. Da oni uhvate tu nit, što bi se reklo. Da, evo, nećemo više pričati. Mislim da smo dovoljno rekli sve ovo što ste pričali. Naši gledalci mogu da pogledaju u četvrtak u 18 časova u našem programu
dakle, javni čast retorike. Čekamo da se korona završi, da počne i takmičenje, nadamo se, i uspesima kragujevačkih studenta. Dobro, hvala vam, ali ja mogu da pozdravim učesnike, imamo li toliko vremena? Imamo. Ja bih pozdravio Snežanu Tasić, konferencijera, Milana Mrdovića, guslara, Jovana Živanovića, gitaristu, Kseniju Mrđenović, govornicu, Jelenu Grujičić, takođe govornicu, Aleksandru Sekulić, govornicu, i Nikolu Nikolića, koji je takođe bio govornik, i zahvaljujem se što su učestvovali u programu, i naravno Bogdana Živanovića, a moja malenkost nije sad tu. Ja se priključujem. Da ne pozdravim samog sebe. Ja se priključujem pozdravima, naravno, i jako sam srećan i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam sa tako divnim ljudima učestvovao u nešto tako bitno. Hvala još jednom, a kao što sam već rekao, naši gledalci moći će sve da pogledaju u četvrtak 18 časova na televiziji Kragujevac. Hvala na gostovanju. Idemo dalje. Sneg je nekoga razočarao, nekoga